Da li možete pitati Miroljuba da objasni pojam drugarstvo i kako birati drugove? U knjizi Vojislava Šešelja Ideologija srpskog nacionalizma se lepo kaže da ono što ljude povezuje ideologija, a ne genetika. Znači, drugare biraš po tome da li se interesuju za pametne stvari. Nije bitno šta je on po nacionalnosti, veri i ovo ono deklarativno, nego kako on živi. Ako se interesuju za pametne stvari, povezuješ se sa njim oko tog što je pametno, a ne da ti njega ispravljaš po nekim pitanjima od kojima se s njim ne slažeš. Teško je naći čovjeka koji je 100% isti kao ti. Znači, povezuješ se s ljudima koji te poštuju, uvažavaju, koji te prihvataju tako kakav jesi i s njima se povezuješ oko stvari koje su vam zajedničke. Ako postoji jedna zajednička stvar, oko te jedne stvari se povezuješ i o tome govori Muftija Zukorlić, koji kaže da mi ne treba da se bavimo stvarima koje nas razdvajaju, nego stvarima koje nas povezuju. To je pravilan pristup.